finansiraju infrastrukturni projekti. To su između ostaloga doprinosi za plaćanje subvencija. Nastavite, gospodine ministre. Subvencije imaju tri osnovna cilja. Jedno je podržavanje razvoja, otvaranje novih radnih mesta, podržavanje investicionih projekata. Drugo je privrede koji je bio pogođen neverovatno oštrim sušama. Drugo je sektor energetike koji je bio pogođen lošim vremenskim uslovima u zimskom periodu. I treće je dinamika realizacije projekata u domenu građevinarstva. Ta tri elementa imaju ciklični karakter i mi očekujemo da će u narednoj godini velikim delom biti kompenzirano ovo ciklično usporavanje u 2017. godini, pa prema tome očekujemo rast od 3,5%. Neki projektuju i veći rast, znači drugim rečima mi smo preprojektovali 3,5% i ostajemo pri toj projekciji, a neki projektuju da će ciklični elementi dovesti do toga da rast bude i iznad 3,5% u narednoj godini. Na osnovu ovakvog rasta i na osnovu ovakvog bruto domaćeg proizvoda, to je rekordno niska cifra. Znači, mi očekujemo da će to biti 0,6% BDP-a. Kao što znate, kriterijum Maastricht je 3% BDP-a. Znači, mi planiramo nešto što je 5 puta manje od kriterijuma kojima se rukovode zemlje Evropske unije. Isto tako, planiramo... Ja ne znam da li vama smeta kad govorite da neko sa svih strana priča, ja ću zamoliti za tišinu u sali, molim vas, ako može. Dobro, ja ne moram da došao, ja ću onda ću da prestanem da vršim odlaganje, nema smisla. Gospodine ministre, molim vas, nastavite se. Pa ne, ali meni smeta, izvinite, ja moram da kažem da meni smeta da ovde gomila ljudi se razgovara o potpuno drugim temama, zbog čega smo se ovde našli? Nema razloga. To su ljudi, poslanici su ljudi, gospodine. Gospodine ministre. Gospodine ministre. Gospodine ministre, dozvolite. Nema razloga da... Gospodine ministre, nema... Samo malo, molim vas. Gospodine ministre, nema razloga za ovo. Dobit ćete, naravno. Molim vas, gospodine ministre, da nastavite sa izlaganjem. Napravit ćemo pauzu od 5 minuta, nakon toga nastavite sa radom. Nastavljamo dalje sa radom. Reč ima ministar dr. Dušan Vujović, izvolite. Ja zahvaljujem se. Ako mogu da nastavim, ja ću da kažem ono što sam planirao da kažem. Ako vi ne želite da slušate ili ne želite da obezbedite uslove da jedni drugi čujemo, pre nego što imamo priliku da iskažemo svoje mišljenje, svoje slaganje i neslaganje, recite, onda ćemo držati na drugi način komunikaciju, pismenim putem ili na neki drugi način. Kao što sam rekao. Prekršili ste član 103 zato što niste dali da se govori po poslovniku nakon incidenta koji je napravio ministar Vujović u sali. I naravno tada je predsedavao drugi kolega koji je takođe prekršio poslovnik i morate jednom da naučite ministre da se moraju ponašati u skladu sa ovim poslovnikom i vi da vodite računa o članu 116. To što ministar ima slabe živce pa ne može da sluša narodne poslanike, to je zaista njegov problem i on je nama bio jako dosadan pa smo ga slušali. Ništa nije rekao što bi moglo da objasni ono što je na dnevnom redu. Nije nam ni napomenuo zbog čega nemamo završni račun već godinama.
Dakle, ministre Vujoviću nije prvi, i ministru Vujoviću nije prvi put da pravi incident. Svojevremeno je napuštao sednicu zato što nije mogao da prihvati da on, gospodin, može o amandmanu da govori samo 2 minuta kao i narodni poslanici. Dakle, onaj ko nije u stanju da se u ovoj sali ponaša u skladu sa Poslovnikom i ko nema koncentraciju da govori, ne treba ni da dolazi. Nije nama morao doći ministar Vujović. To što ste vi skočili da ga zaustavite, da ne napusti sednicu, ne znam zbog čega. Evo, tu su ministri koji su bili verovatno, pretpostavljam, spremni svako od njih da govori o predlozima ovim što ste nakarikali, koje kakvih predloga zakona. Svako od njih ima bar po jedan zakon iz svoje oblasti, a iako nema, valjda bar o budžetu svaki ministar je u stanju da govori. I pretpostavljam, nikada nam se nije desilo da ostali ministri reaguju na to što narodni poslanici ponešto progovore, dobace i tako dalje. To je potpuno, ministre Vujoviću, normalno stanje u Narodnoj skupštini. Ako ne možete to da podnesete, sutra umesto ovde idite u čitaonicu univerzitetsku, tamo vam je tišina i pričajte sami sebi o ovim predlozima koji ste nam ovde. Koleginice Radeta, možda je moj kolega koji je vodio pre mene trebao da primenjuje odredbu člana 109 koji kaže da se opomena izriče narodnom poslaniku, ali ne i 4 ako prekida govorniku u izlaganju ili dobacuje, odnosno ometa govornika ili na drugi način ugrožava slobodu govora. Zato što svaki od nas kolega ovde poslanik očekuje kada debatuje da ga kolege poslanici, ako neće da ga slušaju, bar da ga uvažavaju u smislu da mu dozvole da iznese svoje stavove.